današnju praktičnu ženu započinjemo sa sjajnim muškarcem. Jer on je duhovit, veoma zabavan, inteligentan, svestran. Volite da ga slušate i rado ga slušate. Ja pre svega mislim da je on najbolji voditelj na svim ovim prostorima i sa nama je Voja Nedeljković. Hvala. Ti si neka zvezda. Ne, nego u prolazu vidim gori svetlo, pa rekao da navratim. Znam ljude, viđao sam ih ovako preko ekrana. Malo ih, znaš, malo bolje u stvari. Bolje, da. Da, i oni tebe. Lepo izgledate ljudi, baš ste slatki ovako, da, lepo. Vojo, samo da kažemo svim onima koji možda ne znaju, da. Kada krenu oni ofovi u praktičnoj ženi, danas ćete gledati. To... Nataša vam kuva. Deco, pravit ćemo zmaja. I tako, jeste, da, to je taj. To je taj, taj poznati jest, glas. Jeste, jeste. Znamo da ti imaš i suprugu i dete, ne znamo koliko si praktičan muškarac, ali mislim da ćeš nam sada pokazati. Ćemo sedimo malo, a? Hoćemo. Ajde. Je to tvoja pozicija? Pa ako ti želiš tu bliže ženama, izvoli, meni je potpuno svejedno. Dobro, hvala. Kaže Duško Radović, onaj ko zna da voli, neka samo voli, ne mora ničim drugim da se bavi. Što se tebe tiče, onaj ko zna da bude duhovit, trebalo bi samo da bude duhovit, ti ne moraš ni da kuvaš, ni da spremaš, ni da peglaš, ništa. Pa moja žena se ne bi baš složila. Ne bi, ali? Time, malo je duhovitost na uši izlazi, tako da ovaj, neki put mora nešto da se radi. Kupovina, nameštanje neko po kući i tako dalje. Tako da primjer, šta nameštaš? Krevet, nameštan krevet. O, našala. Pa nije to mali posao, taj veliki krevet, 160 sa 210. Tako da, ovaj, kako ti kažem, ima tu šta da se radi. Tako da, nije tek tako. Šta da vam kažem? Da. Prije nego što pitamo naše dame, a i muškarce, o nekim škakljivim temama apropo muško-ženskih odnosa, ja sam čula da si ti nama pripremio jedan praktičan savjet. Ovo od Voje Nedeljkovića sigurno očekivali niste. Nisam. Pa to su, ja sam se time bavio na šnajderskom kursu u 7.2. osnovne škole Goce Delčev u Zemunu. Bio sam na fotosekciji na tome. Zamišljao sam da jednog dana postane kreator. Nije mi pošlo za nogom ni za rukom, ali, kako ti kažem, to su neke praktične ideje koje ne mogu mnogo da pomognu, ali mogu da usreće čoveka. Jel mogu? Da. Pa ja sam teo ti napravim jednu tuniku da te obradujem. Znam da voliš na moru, dolaziš u more u tunici. Svaki dan, da. U stvari, jedna praktična i jedna lepa ideja, to sam naučio iz onoga romana Obucite cico. Sećate se ono? Da, ne, lutkice, znam. Lutkice, obucite cico. Ovo se inače nosi u šestom razredu, ovo su moje... Helenke! Ne, ovo su mi untrci i gergače, zimi. Ovaj, ali... Da ne bude hladno. Da ne bude hladno. Dobro. E, u stvari šta? Samo treba pravilno, znači, uzeti tangentu i kotangentu ovde. Evo vidite ovde. Ovo je tangentni deo zadnjice. Da pridržim nešto ili možeš sve sam? Pa možeš i da pridržiš. Možeš i da pridržiš. Ja sam uradio jedan šnit i jedan fini kroj. Iz burde sam ovo izvukao. I ovaj... Evo vidite ovako. Znači, to je ta početna poza. To je početna poza. Znači, ovde se oproštenje za špice ove zadnjice. Hvatate ovde. Nataša mi se smeje koeficijentom 9.4, tako da mi se to sviđa jako. Dobro. E, dakle ovako. Ovde bi trebalo tačkicama, belim kredom, ali mekom kredom, krečnička kreda, znači, ovaj, da ovde ovako opkrojite ovako ovaj jedan deo ovde, da bi to moglo da se primiri, da bi se stavilo na glavu. Doduše, jeste, stvarno, možda se smete. Ali možda sećaš bez tog tačkanja? Može, bez tačkanja, to je takozvani, to je naivni potez. Gospodji, jako smešno, ona sad zamišlja kako zadnjica ide preko glave, je li tako? Ali, složit ćete se da je to ovako grubo rečeno, ali ne mora da znači. Ono što je jako bitno, moram da kažem, da ova stvar mora da bude čista. Znači, ne sme da bude iskorišćena. To je, podrazumeva se. I ako ima još omekšivača, tim bolje, lakše za sečenje, tako dalje. Dobro. Nataša, ja se nalazim ovde kao na otvaranju tunela. Samo treba neko da preseče vrpcu ovde ovako. Pa da bude na radu. Sa te stražnje strane. Da. Evo ovako. Znači, od ovog dela bi trebalo, uvek mi daju tupe škare, ali nema veze. Evo, vidite ovde ovako. Evo vidite, to je sve iz jednog poteza. Ja ću posle da autorizujem ovaj ovde i tako dalje.
Evo vidite. I sada dobijete jedan ovako veliki volan ovde ovako. Ovo se navuče kao rukav. Ajde pokaži mi, molim te, ja ću da vučem ako stvarno može. Da, da, evo, evo, probaj ovde da vučeš ovo ovako. E, tako, bravo. Nikad još gaće preko glave nisi oblačila. Ne, ja namjerno, ja to alternativno. Evo, naopak, ali naopak i treba zbog uroka. Znaš, zbog uroka. Zbog uroka. Otkud ja znam? Vidio sam neke sirice koji bolje izgledaju od tebe ovako. Da, ali moram priznati da je sjajno bilo. U svakom slučaju, da ti kažem, ovo je odličan trik koji si nam donao. Da. Samo stvarno ide naopako. Evo ja ću sada da pokažem kako zaista ide. Čekaj. Da. Ja sam napravio taj prozor da bude malo slobodnije, letnja varijanta, širi volan, da bude onako, šta ja znam, da se ne osjećamo. Da se mnogo ne osjećamo, stegnuto, stisnuto. Jo, predivno je. Bravo. I sada imamo majicu. Bravo, bravo, bravo. To je sa Passion Weeka, ne sa Fashion Weeka, nego sa Passion Weeka mog. Da. Bojo, imamo sada... da pitamo naše žene. Dobro. A ti ćeš mi reći kako stoji stvari kod vas muškaraca sa suprotne strane. Šta vas žene nervira kod nas muškaraca? Da. Ua muškarci! Ua muškarci! Fuj! Kažite mi šta vas nervira kod njih muškaraca? Ja. Šta vas nervira kod muškaraca? Šta nervira kod muškaraca? Ne znam. Šta vas muškarce nervira kod nas žena? Dok vi pišete, evo ti mi kaži. Pa ne mnogo toga. Mogli bi da stane u 4 Toma i Jerrya, mislim u trilar Rusove enciklopedije. A nema to nerviranje. To je individualna stvar, zavisnosti toga. Može da bude sve one stvari koje možda muškarci ne prepoznaju kao bitne za njih, a da je to ženama bitno. Ali u principu, možda to neki put, što kaže jedan moj drug, čekao sam ženu 2 minuta u kolima, izračunao sam obim volana, semafor se menje na 35 sekundi, mogu bez vazduha minut i po, i tako dalje, i tako dalje. Pa ima, dobro, ima žena koje su mnogo preciznije i tačnije od muškaraca, ali to je negde onako kao generalno ta neka ženska, da kažem, malo razmetljivost vremenom i tako. Evo, vidim da su napisale naše dame, hajde da vidim šta je to što vas nervira kod muškaraca. Opterećeni seksom. Jel tačno? Pa mene nervira muškarac opterećen seksom. Lenjost, laž, nemarljivost, laž, posesivnost, nervira me kad neće da ide u tržni centar da šeta. Đubre jedno. Obavezno. Ljubomora, ignoriše me, ne izvodi me. Recite mi gde stanuje, da mu sjajem. Detinjasto ponašanje, negativnost, nestrpljivost, netolerancija. Kad posle jednog pića popije još jedno. Pa još jedno. Mnogo je usporen. U čemu? On je vrlo kontroverzna ličnost, moram priznati. Aljkavost i laži. Šta ću da jedem? To je najgore. To sam pitao pre pola sata. Misle... Ne, nema problema. Ostaje. Samo ti ajde. Kako sam vezan ja? Misle da su pametniji, nepažnja prema ženi, lenjost, laž, prevara. S kim vi to živite, izvinite. Ako nije tajna, ćutanje. A vi ste muškarac, da, da. Roman... Toka svesti. Bravo, bravo, da. Taktizira, ljubomora, bez razloga, koketira. Koketira. Uopšteno, aha. Neiskrenost, prevara, ljubomora. A vi na crvenom ste mnogo ljuti, jel? Ništa, moj suprug je idealan muž. Oho! Bravo, bravo. Konačno da vidim ženu koja priznaje da ima idealnog muža. Svaka čast. Ma evo ga, evo radosnice. A ima ono na tvom Instagramu, ono mi se mnogo svidelo, molim te podeli sa nama. Ono poslednje što si stavio, ono mi je... A zašto žene plaču? Na to misliš? Pa imam i dijagramski prikaz. 10% plaču zbog sreće. 10% zbog tuge. A 80% znaš ti zašto.
To je najbolji odgovor. Da li mi žene stvarno očekujemo da vi sve znate? Pa da, žene u stvari nisu komplikovana bića. One vole lake stvari, kao čitanje misli i želja. Recimo, to je onako jedna prosta kategorija. Šta bi ti volala? Pa znaš ti šta bih ja volala. Houston, imamo problem. Kakav problem? I tako dalje. A ako vas pitamo, da li ti se sviđa ovo što sam obukla večeras kad negdje? Idemo, koji je najbolji odgovor koji bi... Zavisi od dana, od toga kako se osjećaš, da li si u PMS-u, da li si raspoložena, da li nisi. Ako ti budem rekao, jo, fenomenalno je, baš ti lepo stoji, ti ćeš reći laskavči idiota, što se foliraš, ne misliš tako. Jeste, tačno. Ako samo ti... da bi što pre bila gotova. Gotova. A ako ti kažem, pa lepo je. A, samo pa lepo je. A zašto samo pa lepo je? Gde je tu deskripcija? Gde je tu Jesenjin? Gde je tu malo... Znači, najbolji odgovor je onda. Pa najbolje se praviš mrtav, onako. Bojo, beskreno ti hvala na ovom divnom... Šta god bilo. A pre svega na tome što si bio ovdje sa nama svima ženama i podelio lepe, zanimljive priče. Naš dragi i cenjeni, svakog dana čujete njegov glas i slušate ga rado, Voja Nedeljković. Thank you.